Direktor javno-komunalnog preduzeća vodovod i kanalizacije kazao da je do povećanja cijena moralo doći, jer kako je dodao, to povećanje imaće značajnu ulogu u njihovom funkcionisanju. Zbog toga je došlo do poskupljenja, do povećanja cijena. Mi ćemo sa ovim samo praktično biti na nivou nekog pre ovih poskupljenja, tako nisu ta poskupljenja za povećanje zarada ili za nekakav luksus. Jednostavno, ova povećanja su da bismo održali funkcionalnost preduzeća. Osvrnuo se i na građane, te istakao da je naplata solidna. Uvijek može da bude bolje i težimo ka tome da naplata bude zaista na jednom maksimalnom nivou. Jer građanima izlazimo u susret po bilo kom pitanju, i po pitanju vodosnabdevanja i po pitanju zaduženja, tako da i sa njihove strane nailazimo na razumijevanje i na odziv, tako da je naplata, mogu da kažem, zadovoljavajuća. Dodao da za sada nema planiranih isključenja na vodovodnoj mreži. Kada su planska isključenja, ona se najavljuju redovno, znači građani su obavešteni, a u ovakvim situacijama mi, nažalost, ne možemo obaveštavati nikoga jer ne znamo kakva je situacija na terenu, koliko neko će da troši vode više ili manje. Veliki je grad, velika je mreža, želimo da budemo efikasni, želimo da budemo, da brzo reagujemo i za sve to naravno potrebni su ljudi. Prema novom cenovniku koji je za 10% veći, što znači da Novopazarci kubik vode će plaćati 87,43 dinara, a pravna lica 183,5 dinara, javne ustanove 95,31, a kamenjare, kanali i klanice 251,61 dinar.